Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti najkremastiji osvežavajući kolač koji mislim da će vam se jako dopasti. Sastojci su vrlo jednostavni, pa hajde da počnemo sa pripremom. Potrebno je da prvo odnesete 800 ml mleka da proključa, a za to vrijeme vi spremite jednu kesicu vanil šećera i ja sam dodala 8 kašika šećera, kao i 3 pudinga. Ovo je bio puding od slatke pavlake, a vi možete naravno i od vanile. Prelijte sa 200 ml mleka, pa onda ovu smesu sada dobro sa pudingom izmešajte kako bi se svi sastojci rastopili. Kada je mleko počelo da ključa, smanjite temperaturu čak ispod srednje i ovako polako, lagano dodajte i mešajte neprekidno dok smesa se ne ugusti i ne postane otprilike ove konzistencije. Zatim će vam biti potreban margarin ili puter 100 grama. Ja ću ovako iseći i dodat ćemo ovako kockice. Ne bi bilo loše da je omekšao kako bi vam sad bilo lakše da ga umešate. Ovo sve radimo dok je još krema od pudinga vruća kako bi moglo sve da se rastopi. U ovu smesu dodat ćemo i 4 pune kašike kisele pavlake. Ovo je stvarno jako fin dodatak i nešto što će napraviti da naš kolač bude poprilično osvežavajući. Sada ću ga ja prebaciti u jednu malo veću posudu kako bih mogla da dodam i ostale sastojke. Pogledajte kako je fina krema i isprobajte da li vam je dovoljno slatko. Sada unutra dodajemo 300 grama mlevenog keksa i 100 grama mlevenih oraha. Ukoliko nemate orahe, možete dodati i nešto drugo, a možete ih naravno i izostaviti pa dodati malo više keksa. U svakom slučaju bit će jako fino. Ja volim da dodam na malo mlevenih oraha jer mi oni stvarno onako naprave fini ukus. Dodat ću i aromu ruma, ukoliko je ne volite samo je izostavite ili dodajte neku drugu aromu. Spremila sam tepsiju dimenzije 22 x 34 cm i vrlo malo sam je premazala sa margarinom, vidjeli ste u jako tankom sloju. I sada ćemo da ovu smesu koju smo spremili od pudinga podelimo na 2 jednaka dela i prvi deo ćemo da premažemo preko dna tepsije, a potom ćemo iskoristiti neko voće. Ja sam imala 2 banane, a vi možete svakako kombinovati nešto što vi volite imate kod vaše kuće. Iseckat ću na tanke kolutove pa ih ovako posuti sa limunovim sokom kako mi ne bi potamnjele. I sada ćemo ređati banane. Ja stvarno jako volim kolače od pudinga i mislim da i ukoliko imate decu, ovo ćete često spremati zato što je vrlo lagano i izuzetno ukusno, a opet nije klasično samo skuvan puding. Vrlo ćete brzo spremiti ovaj kolač, tako da vam ga svakako preporučujem. Sada ćemo i ovaj drugi deo da premažemo preko. Vidjeli ste da ja sad ovako odvajam da bude svuda ravnomerno kako bih sada mogla lakše da premažem, zato što je preko banana malo teže razmazati, a kada ovako svuda rasporedite jednako, onda bude sasvim lako kao što imate priliku da vidite sada na ovim snimcima. Za sam kraj ja ću da izmutim 200 ml slatke pavlake, mislim da će mi to za ovu količinu biti sasvim dovoljno. Umešajte dobro čvrst sneg pa onda premažite preko i mi smo već pri samom kraju pripreme. Kao što sam vam rekla, recept je izuzetno jednostavan. Lepo rasporedite i sada možete dekorisati po želji. Ja ću malo da pospem sa mlevenim orasima i onda sam se sjetila da imam i ovaj miks dekoracije koje nikako da iskoristim, pa evo idealne prilike. Ovo su neke čokoladne mrvice i odnesite da se kolač prohladi. Ne bi bilo loše da se hladi tokom cijele noći, ali ako vam se žuri, vi svakako možete staviti u zamrzivač pa će se on zahladiti nešto ranije. U svakom slučaju mislim da će vam se veoma dopasti zato što je izuzetno kremast, veoma osvežavajući i jako ukusan. Predlažem da isprobate. Javite mi kako vam se ovaj recept dopao, posebno ako ga isprobate. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.